Borivoje, pozdrav tebi i našim gledalcima. Lepo si rekao, u najavi sa nami Radmila Vlatko i direktorka galerije Čedomir Krstić. Želimo dakle da govorimo o početku nove izložbene godine o ovoj ustanovi kulture. Radmila, želimo dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima i eto da iskoristim priliku da čestitam novu godinu, da se nadam da ćemo sarađivati isto tako lepo i ove godine. Da, mi smo naravno pratili sve aktivnosti galerije, o tome smo izvještavali naše gledalce. Kratki osvrt na početku, kakva je bila prošla godina? Po meni jako uspešna, s obzirom na izložbene postavke mogu da istaknem da smo prošle godine imali saradnju sa čak 4 ambasade. U pitanju je američka ambasada, ambasada Francuske, tuniška ambasada i kineska ambasada. Znači, to je kroz izložbeni program, a ono što po meni je najznačajnije bilo, to je saradnja sa kineskim umetnicima, dakle iz oblastima kao Vajari i Joy in Fun sa svojom samostalnom izložbom, a svakako bilo je dosta značajnih autora koje ovom prilikom ne bi sve apostrofirala, ali znači bilo je iz kolektivnih izložbi i prigodnih i mogu da kažem da tokom godine, bez obzira na naš program, desi se još mnogo toga značajno, bilo je tu i muzičko-poetskih večeri i koncerata i promocija knjiga, znači ukupan utisak je da je zaista bila uspešna godina. Počela je nova godina, znamo da galerija godinama raspisuje konkurs za nove izložbe, konkurs je završen, zasedao je umetnički savet, koliko je stiglo, da kažemo, zahteva za izložbe, koliko, dakle, radova slikara, verovatno iz svih krajeva Srbije. Svakako, bilo je ove godine negde oko 95 prijava i umetnički savet je zasedao, napravio izbor za 22 izložbe u ovoj godini. Već počinjemo u utorak 22. januara sa izložbom grafika Nikole Radosavljevića, a inače program već je napravljena i dinamika izložbenih postavki naredna, što mogu da zaintrigiram Piroćance, bit će samostalna izložba Nikole Nikolića, koji je legenda ovog grada što se likovne umetnosti tiče, mnogima nastavnike. Evo, ja ću da otkrijem tajnu. Nikolića svi znaju, profesor, odnosno nastavnik likovne kulture, portreti ste čuveni i znam koja će biti tema. Evo, ja ću da otkrijem umjesto tebe. Biće tema Vukovci, je li tako? Pa ne samo to, ali uglavnom portret, jer on je tu nekako sebe najviše izrazio i eto, mislim da počnemo godinu sa njim, a bit će ove godine dosta umetnika Piroćanaca, da samo najavim da će neke svoje retrospektive imati pored Nikole Nikolića, Anđelka Mančić, Slobodan Sotirov nam dolazi iz Beograda, on je, nažalost, nije više među nama, ali je u pitanju njegova samostalna retrospektiva izložba sa koje će Pirot dobiti, odnosno galerija, još jedan legat, dakle legat Slobodana Sotirova, a iza toga imamo i samostalnu izložbu Petra Đorđevića, Antonija Miloševića, Nedeljka Minčića, dakle više pirotskih stvaraoca ove godine, a sa strane imamo negde 10 izložbi i svakako u toku godine dođe do nekih promena s obzirom da desi se i neka prigodna izložba ili ponuda neka koju ne treba izbegnuti i očekujemo potvrdu Akademije nauka, treba, najverovatnije će biti ove godine izložba Olge Jančić, to je poznata srpska vajarka, a iz Doma Vojske Srbije očekujemo takođe potvrdu, o čemu ćemo publiku naravno obavestiti. Hoćemo li radimo da dotaknemo bolnu temu galerija, to je prostor koji vam nedostaje. Mislim da je gradonačelnik, mislim da je bila, kad je bila rasprava na skupštini oko rada ustanova kulture, pomenuo, čini mi se, i galeriju, ili kad je bio onaj razgovor o budžetu, ili tako, u gradskoj skupštini, da je pomenuo i rešavanje prostornih problema, to je, da kažemo, neki način malo, ajde kažemo, malo su vrata odškinuta da se zaista konačno reši ovaj problem. Taj utisak i ja imam, da je počelo već da se razmišlja o tome. Mi smo imali pa
par tih razgovora i koliko vidim, ono što smo mi insistirali, produžetak prema holu Doma vojske, da ćemo to i dobiti u nekom periodu, ali sad s obzirom da se radi o projekat uopšte o rekonstrukciji Doma vojske, mi smo tu sagledani, ali kada će to biti, ja zaista ne mogu da predvidim. Mi ćemo za sada tražiti neko privremeno rešenje, da znači počnemo da koristimo taj prostor, jer je nemoguće smestiti sve ono što nam dolazi. Čini mi se da se program širi. Evo i novih legata će biti. I novih legata. Zaista mučimo slike, ne samo sebe, nego i slike upravo tim prostornim problemom. I na kraju samo još jedna vaša izjava. A kako je saradnja galerije vas kao istoričar umetnosti sa slikarima u Pirotu? Ja nemam nikakvih primedbi, nadam se da i oni nemaju sa mnom neke probleme. Ja zaista želim da pružim svim autorima mogućnost da sebe iskažu, da izlažu svoje slike, da imaju slobodu kretanja, korišćenja ovog prostora, jer na kraju krajeva ovaj prostor je i napravljen za slikare, za umetnike, za pre svega umetnike ovog grada, a zatim i za one koji dolaze sa strane. To je jedini prostor gde ljudi mogu da vide nešto iz oblasti likovne umetnosti, da nešto nauče, da nešto lepo dožive, jer ja više puta kažem, umetnost je nešto najlepše što čovek sebi daruje. Prema tome, ovaj prostor uvek otvoren za ljude dobre volje, za one koji žele nešto da dožive lepo. Lepo, hvala lepo Radmila. Eto, Doro, čuli smo zaista lepe informacije iz Galerije Čedomir Krstić. Radmila je pomenula i prvu izložbu i naravno i drugu. Biće zaista puno izložbi ove godine. Mi ćemo kao i do sada, kao i prošle godine i svih ovih godina, redovno izveštavati naše gledalce o svim aktivnostima ove ustanove kulture. Toliko ovog jutra iz Galerije Čedomir Krstić.